Našla sam muškarca koji me prihvata. Dalila Dragojević progovorila o novom dečku. A evo šta kaže za cara. Definitivno je kraj. Dalila Dragojević istakla je da je na njenu ljubav sa Filipom carom zauvek stavljena tačka. A potom je otkrila kakav je njen novi dečko. Pojavio se neko ko me je prihvatio takvu kakva jesam i ne zanima ga šta se desilo u zadruzi. Ispratio je kompletna dešavanja, brak i vezu sa Filipom. Nije stariji, približno je mojih godina. Lepo nam je. Rekla sam da ne želim da se zaličem, kao što sam sa Filipom. I koštalo me je. Ne padam na lepe riječi, rekla je Dalila Dragojević. Nismo se čuli Filip i ja. Hvala Bogu. Posljednji put je bilo pred emisiju sa Karićem. Rekla sam da zaboravi moj broj. Zaista me ne zanima. Vidjela sam mnogo loših stvari na snimcima sa Filipom. Kazala je odsečno Dalila.